Napravit će čovjek sanduk i u njemu će biti neko sokočalo sa prikazama, a da neće umjeti sa mnom mrtvim da besjedi, brez obzira što će to sokočalo biti blizu ovome drugome svijetu, ko vlas do vlasi kose na svijem ljudskim glavama. Uz pomoć toga sanduka sa sokočalom, čovjek će moći da vidi šta se svuđe na ovom zemaljskom šaru čini. Moći će odavle iz kremena da vidi šta se tamo iza sedam gora i sedam mora čini, a da za mene, raba Božijeg, što vas ovako usnuji na javi pohodim i što sam vam ovako blizu, neće htjeti ni da zna, ni da sazna. Dobro večer vama, s te strane su kočala. Svi mi znamo da se neke stvari ili podrazumijevaju ili smo ih naučili u djetinjstvu. Neke stvari su zapisane u knjigama, hiljadama, stotina hiljada, milionima puta. Da je bolje biti dobar nego loš, da je bolje biti pošten nego nepošten. Da je bolje poštovati starije nego ih ne poštovati. Da ne treba dirati slabije od sebe, da treba braniti slabije od sebe. Kao što često volim reći, braniti druge od sebe, još važnije, zapravo važnije braniti druge od sebe, nego sebe od drugih, to je nekad i teže. U trenucima snage mislimo da smo nepobjedivi. U trenucima slabosti mislimo da on svak može sve. Ali odnos prema ljudima, odnos prema poslu, odnos prema drugima je ono što nas čini time što jesmo. Sami ne možemo ništa. Bilo što da radimo, zavisimo od drugih ljudi. Vi ovdje znate samo mene. Ali tu su i kamerman, i ton majstor, i producent, i režiser, svi ovi ljudi bez kojih emisije ne bi bilo. Svi smo mi zamjenjivi, ali ipak nekako nije loše što smo svi na svom mjestu i što radimo svoj posao koliko možemo. Večeras su sa mnom dvoje dragih gostiju. Moja gošća Helena Mihić, moj česti drag gost Branko Dragaš. Helena, zdravo. Ćao. Branko. Hvala ti na pozivu. Dobro reči. Evo, počet ćemo sa ljepšom polovinom dvojica. Smijem tako reći. Helena, ja bih volio s vama da pričam kao sa poslovnom ženom. Pričati o biznisu. Branko Dragaš je često čovjek koji radi skupa s vama. Mogu reći vaš poslovni partner, čovjek koji zna šta s papirologijom za razliku od mene i kako doći do pravih ljudi na pravo mjesto u pravo vrijeme. Postoji nešto što se zove etika u biznisu. Kažu da postoji. A postoji li zapravo? Pa naravno da postoji. Svako društvo, zajednica, bilo koje zemlje na planeti, zemlji, znači mora da postavi etiku da bi se zaštitilo od dobra i zla. Znači etika je, definicija etike je racionalna disciplina. Znači bez racionalne discipline ne može društvo da funkcioniše, ne može da funkcioniše ovaj biznis ni poverenje. Dobro ste rekli od dobra i zla. Nekad je put do pakla popločan dobrim namjerama, ne uvijek zlim. Pa vi... U biznisu imate i dobrih ljudi i loših. I ako se ne drže poslovna etika, tada dolazi do gubljenja poverenja, a poverenje se jako lako gubi u smislu nehotično, recimo laž, nehotična informacija pogrešna, pogrešan pokret, pogrešan potpis, pogrešna procena, može da dovodi do kraha kompanije, pojedinca, zajednice, društva i tako dalje. Zato mora da postoji etika, to jest moral, a moral
znamo svi šta je moral, skup više etika, više pravila. I ako se ne drži morala i etike, posao ne može da funkcioniše. Problem jeste u ex-Jugoslaviji, ja sam dugo godina radila u inostranstvu, znači velike, ozbiljne, milionske projekte, i tamo je etika na potpuno drugom nivou, to jest moral i pravila uopšte poslovanja. A ovde u Srbiji zaista je jedan opšti haos iz razloga što moram da budem malo, mogu da budem i prosta, što ovde je bio rat i mnogi ljudi su došli do kapitala mimo morala, mimo etike, došli su na trange frange i kad su došli do para postali su vlasnici nekih korporacija, nekih firmi, nekih preduzeća, i oni su bez obrazovanja, bez znanja, bez moralnih kodeksa došli na neke pozicije i te ljude manipulišu društvo, sistem i tako dalje. Ali ti se ljudi jako lako prepoznaju. Ja ih zaista mogu odmah prepoznati. Znači, osetim je energetski po ponašanju i uvek kad mi se predstavi neki čovjek da hoće da radi sa mnom, ja malo ispitam ko je, šta je i kako je došao do te pozicije. Jer bez etike i morala ne možete apsolutno ništa da uradite. Znači, poverenje je broj jedan u tome. Da li se slažeš, Branko? Da, apsolutno. Pa sam ti upitati, Branka. Ovdje postoji predrasuda da velik novac uvijek je u posjedu nepoštenih ljudi. Je li to pravilo? Pa sa ovakvom civilizacijom jeste, ali ne 100%. Ima ljudi koji su zaradili na tržišnoj igri, na svom velikom radu, zalaganju, na znanju, u pravom trenutku su stvar postavili na pravo mesto. Međutim, većina koja vlada i u spregu sa tim totalitarnim režimom, znači da kapital mora biti pod kontrolom. Znači, onaj ko nije pod kontrolom, recimo ja sam imao banku koja je bila jako razvijena, radila moja banka, ali smo bili pristalice, pričamo o 90. godinama, nismo bili pod kontrolom totalitarnog sistema i ona je uništena. Tako uopšte funkcioniše oni koji navodno treba da budu uspješni, oni vode ka potpunom urušavanju tržišta i svega ono što se dešava danas u svetskoj ekonomiji. Ali opet bi se vratio ono što je Helena govorila na suštini. To je u stvari isto kao odnos u životu. Znači, ja mislim da i kakav si u životu, takav si u biznisu, takav si na sportu, takav si u odnosu sa prijateljima, tačno. Jer sve ostalo je gluma onda. Tačno. Znači, nije tačno da je, recimo, ja sam bio osnivač fonda Borislava Pekića. I onda Mihiz je meni rekao, kaže, kako jedan tako fin gospodin obrazovan može da bude u takoj banditskoj delatnosti kao što je bankarstvo. To na izgled danas stvarno jeste tako kad pogledaš šta sve banke rade. Ali ostalo, ja prema biznisu postavljam se kao prema tržištu. Znači, postoji tržište, postoji utakmica i mora da postoje pravila igre. Jedno od pravila igre je moral, poslovni, da budeš tačan, da ne lažeš, da kažeš šta je realno. Ja to tako gledam. I sad na duge staze mi smo pobednici. Zato što on došao je do nekog kapitala u tom trenutku, onda ima 20 telohranitelja, onda strahuje da neko pozvoni na vrata, kako će reagovati. I to je odraz onoga koga savez grize. Znači, vraćamo se jednoj samoj suštini u odnosu prema zajednici. Znači, neko može da izmisli, znači, čovjek koji bi bio najbogatiji čovjek sveta je Nikola Tesla. Da. I onda slušam... Da je teži o tome bio. Tako je. I onda slušam one koji su prosto ja ne mogu da shvatim, neko ne razumeju da on pripada vertikali 50. nekog veka. I oni kažu, ba da, jeste mi Nikola Tesla, ali on nije znao to da unajuči. Ali ti shvataš da njega to uopšte nije zanimalo. On nije pripadao tom. On je pripadao jednoj dalekoj civilizaciji i doneo nam je svetlost te civilizacije. Da se vratimo našem narodu. Znači, moji su poreklom iz Dalmacije. I mi, moj džet, kad se prodavalo, recimo, konj ili krava, i kaže, ne znam, 30 dinara, ovaj kaže, evo, 15 sade, a 15 za mjesec dana. I onda se uhvate za brk. Brkati brkami. Znači, nije bilo ugovora. Nije bilo, nego je bilo brk ili obraz ili... To je sama suština. Ja sam od 84. postao bankar i mogu da kažem, radeći na finansijskom tržištu Jugoslavije, sad samo za nju pričam, do 92. godine se radilo sve na reč.
Pričam na financijskom tržištu, tržište novca. Znači sa Ljubljanskom bankom, sa Zagrebačkom, sa Sarajevskom, sa Skopskom i tako dalje. Znači na reč, nas nekolicina smo radili na reč. E, slušaj, hitno mi treba, tovarimo Jugolinija, ima neko, treba nam 17 miliona dolara, mi nađemo, a ugovori, pa ugovor ide posle toga. Ugovor ide posle toga. A to je ono što sam ja rekla, poverenje. Znači, sve je na poverenje. Jako je važno poverenje. Evo moje iskustvo, pošto sam ja biznis karijeru, izvinjavam se, napravila na zapadu, ne ovde. Znači ja kad sam otišla na Kipar i otvorila svoju offshore kompaniju, ja sam otišla kod čoveka koji je broj jedan u tom poslu za aviotransport i rekla, vidi, ja sam iz Jugoslavije, iz Srbije, sam hoću da pokrenem avioliniju, ne znam puno o poslu, ali brzo učim. I on je rekao, ja sam stekao poverenje u tebe, biću tvoj partner. Znači, poverenje je veoma važno, veoma važno da bi se, ovaj, poverenje i ovo da sedimo na stolu i da pričamo iskreno pred narodom, pred publikom, pred televizijom. Znači, a poverenje može da se izgubi samo jednom malom sekvencom. Znači, nehotično neka laž, ishitrena neka informacija. Znači, jako je važno poverenje, edukacija i odanost. Ja sam radila mnoge, mnoge svetske projekte. Stranci ljudi, znači, sa velikim poverenjem. Ali sam puno i učila. Recimo, imala sam jednu englesku korporaciju tamo pored mene, u Limasolu, ovaj, pored moje firme, i vidim, dolazili su Bugari, Srbi, Rumuni na intervju za posao. Znači, razne pozicije, direktor, menadžer i to. I ja sad direktora tog pola Shella sam znala, bili smo prijatelji kućni, ja kažem, izvini, kako praviš tu selekciju? Je li ja došla kao ono, naš prepotentna Srpkinja, ja sam zvezda, ono ovo? Kažem, mi to ne gledamo tako. Da li on Rumun ili Bugarin ili Rom, to je nebitno. Mi gledamo njegovo znanje, njegov karakter i njegovu komunikaciju. A to iz koje zemlje i koja nacija, to uopšte nije bitno. Znači, zaista to je jako važno. Karakter, znači čoveka, edukacija i znanje i njegova spretnost. I to je to. Ovde su pomereni, Branko, ti odnosi. Ovde je haos. Ja ovde ne mogu da pohvatam šta se dešava. Ja samo sad ovde, ako mogu da kažem za... pošto ja poslujem na svetskom tržištu. Znači, imam dosta kancelarija po svetu i jedna nova ekonomija. Ta nova ekonomija, Balkan Business Center se mi zovemo. Imamo 228 kancelarija po svetu i sad oni misle, a koliko su troškovi ti kancelarija? Ne, to je jedna nova. Kancelarija je danas mobilni telefon. I čovjek koji razume kako funkcioniše svetsko tržište i sad se vraćamo ono što Helena rekla, koji ima poverenje. Znači, koji ima poverenje da problem današnje komercijalne, potrošačke, neoliberalne civilizacije, što je izgubljeno poverenje. Da. Recimo, da. 95% onih koji dolaze su u svetski biznis. Ušli... Da, ali i prevara je postala prehvatljiva, to je veći problem. Jeste, samo da kažem, znači, 90%, znači svako jutro 35 godina sam ja na tržištu svetskom. 95% u današnjim uslovima ljudi na svetskom tržištu su prevaranti. Da. Koji su ušli? Ili takozvani kafić biznismeni. Koji su ušli da bi u jednoj transakciji zaradili milion, dva miliona dolara i tako dalje, evra i nije bitno šta je ostalo, ne shvatajući da je potrebno ogromno iskustvo, ogromno znanje. Znači, vođenje neke kompanije, znači, jako je teško danas voditi porodicu. Mnogo teže je voditi firmu sa 3-4 zaposlena. Kafića teško voditi, znam po jednom. Da, a zamislite da se vodi sada država kao jedan od najsloženijih sistema. Sad govorimo samo sa tehničke strane vođenja. Recimo Srbija ima 7 miliona stanovnika, sad koliko to želja, potreba i ostalo. U današnji svetski biznis su 95% ušli prevaranti, znači do te mere, recimo ranije se znalo, Nemac kad ti kaže puštam pare, tu ne... znači Nemci varaju. Pričam o top menadžerima. A Englezi su najveći prevaranti. Znači, pa ne Englezi. Čak tu moje, recimo, iskustvo govori da su Amerikanci najkorektniji. Znači, jako su pragmatični, surovi, realni, on ti odmah u startu kaže, može, ne može. Priča da smo mi veliki prevaranti ovdje sa Balkana, apsolutno ne stoji. Znači, apsolutno ne stoji. Tu imamo daleko veću konkurenciju od Engleza. Evo, ispričat ću vam svoju epizodu s Balkana. Ja sam radio godinu i dva mjeseca za jednog lika koji je Irac u zapadnoj Hercegovini, tačnije u Međugorju. I uglavnom on je kupovao nekretnine tamo i bavio se kojekakvim švercom. Nelegalnim, naravno, ali to je kod nas legalno, baviti se švercom. I on je meni rekao, pošto ja nisam znao te ljude u Međugorju, ako neko traži robu i kaže da će donijeti novac, slobodno mu daj. Kažem ja, pa dobro,
šta vas tjera na to? Kaže on, ništa, ne razmišljaj, samo mu daj. Jer znam, recimo, kako je to u Mostaru. Biciklu, ako ne vodiš pored sebe, neko će ti ga ukrasiti. Auto, ako išta vrijedi, prije ili kasnije će nestati. I stvarno je bilo tako. Znači, kad bi neko rekao da će donijeti novac za 7 dana, donio bi za 6. Ako bi donio 7. dan, donio bi više, zato što ga je stid. Ja sam shvatio da ljudi zapravo neće lošu priču o sebi. Da, da. Da im to jednostavno remeti biznis. A onda sam se sjetio jedne druge stvari. Ljudi su poslije rata i u ratu na strašno nepošten, otimački, sileđijski, krvnički način došli do poslovnih prostora, do novca. I onda su ih baš te osobine koje su im donijele bogatstvo kasnije ostavile bez ičega. Sad hodaju pijani i drogirani po gradu, jer ih je zapravo uništilo baš ono što ih je dobro od bogatstva. I vi ste to u pravu, da je prevara i laž i otimačina nešto što kratko... Pa književnost je, nas troje, sve troje pišemo, je li tako? Pa književnost je prepuna toga. Od Strindberga, Ibsena... Zločina i kazne. Od Glembajevi, recimo. Krleža s ovih prostora najbolje to pogleda. Ta otimačina Glembajevska. Jest, Krleža je stvarno tu bio. Znači, do Leona Glembajeva koji se raspada u tim svojim moralnim problemima prve krvi iz one šume kad je Glembaj prvi opljačkao. Prema tome, poruka svima je... poštenje se isplati na dugi rok. Uvijek. A pogotovo sad na slom koji sledi u civilizaciji, u ekonomskom delu. Znači, mora da se uči zanat. Mora zanat. Znači, ne možeš ti sad si sišao sa fakulteta i da odatle počnemo i da si ti odmah sad vodiš posla. Znači, moraš prvo da budeš pripravnik, pa moraš da budeš mali od kužine, pa moraš jedno, to je neki 10 godina, realno gledano. I onda posle toga ti dobijaš mogućnost da imaš, da vodiš kompanije. Dakle, ako govorimo u tom kompanijskom delu, potrebno je, znači, iskustvo potiče iz znanja, iz veština, iz treninga, iz onoga što stalno radiš, usavršavaš se i još što je u današnjoj civilizaciji, svaki dan moraš da se obrazuješ. Tako. A osnov svega je poštenje. Ovo što ste mi rekli, jako mi se sviđa i zaslužili ste aplauz. A pošto mi nismo neka televizija koju finansira Soroš, međunarodne organizacije, američka vlada, norveška vlada ili njemačka, dobit ćete ovako aplauz. Moderno. Napravit ćemo malu pauzu. Može. Future mankind's in our hands. She's playing you, Jake. You have no idea what you're dealing with. Who got to you? I want to know. You find that girl. We'd like to talk to her. Get the hell out of there now. Go. Before you get hurt. Berlin. Poslije drugog svjetskog rata. Ako je rat bio pakao, šta slijedi poslije? Let's not forget that we are fighting for peace and for the welfare George of Clooney, mankind. Kate Blanchett. Dobri Nijemac. Legenda svjetske košarke Žarko Paspalj, gost emisije Boje našeg tima. Govorio o Gregu Popoviću, Vladi Divcu, reprezentaciji, danima kada je dominirao u grčkoj košarci u dresovima Panathinaikosa i Olimpijakosa. Da vjerujem. Testirali smo našu novu Supreme paletu sa profesionalnim frizerima. Stvarno? Šampon protiv peruti, zar ne? Novo Head & Shoulders Supreme s erganovim uljem čini vašu kosu zavodljivom i do 100% bez peruti. Iznenađenje čak i za profesionalne frizere. Kad hoćeš da gricneš nešto lagano, ona te iznenadi svojom jednostavnošću. Kad poželiš nešto prirodno, ona te dodirne ukusom mora. Kad ti zatreba nešto hrskavo, ona ti ispuni dan svježinom. Ona to ima. Prima.
Admiralu, sve je moguće. Igra i učestvuj u velikoj nagradnoj igri od 20.10. do 18.11. 2018. godine. I vrhunska Toyota CHR Hybrid može biti samo tvoja. Kao od mlade žene, od mene se očekuje da budem nježna, ali na terenu mogu da pokažem svoju snagu. Novi Always Platinum je naša najbolja udobnost i zaštita zahvaljujući inovativnim mikrojastučićima i bočnim pregradama. To što sam nježna i jaka me čini ono što jesam. Always. Moje ime je Šerif je Koli. Svi me znaju, a nikome ne voli. Na moju žalost, a vašu radost. Moj boravak u vašem mjehuru postaje mjehur od sapunice. Deman Uro, inspekcija protiv urinarnih infekcija. Spriječava svako vezivanje za mokrečni mjehur. Oh, osjećam kako nestajem sa prvim urinom. Izaberite Sberbank nenamjenski i zamjenski kredit. Odluka o kreditu za samo 24 časa. Juče želja, danas stvarnost. Sberbank AD Banja Luka. Vaša priča, vaša banka. Pokušavam da sastružim ostatke hrane sa čistog suđa. To je čisto suđe. Problemi sa suđem? Pređite na Feri Platinum kapsule za mašinu za suđe, koje kombinuju prašak i tečnost, kako bi uklonile skorinu masnoću nakon prvog pranja. Čisto. Feri. Čisto od prvog pranja. Pa meni se on uopšte ne dopada. Konačno! Kada ti treba neko ko te poznaje, za više od trenutka. Plasma Plus, čokolada, lješnik ili kapućino. Imaš jednu priliku. Neka ti ništa ne stane na put. Čak ni Perut. Head & Shoulders Men Ultra. Za kosu i do 100% bez peruti. Koja izgleda tako dobro da si spreman da kažeš svijetu. Samo ne gledajte. Ona je uvijek tu za nas. Svojom pojavom vrlo privlačna. Otvorena za svako porodično okupljanje. Savršeno se uklapa u bilo koje društvo. Vitalija, Milleram i Pavlaka. Voli je svako jelo. Kada nas grize savjest, mi grizemo svašta nešto. Za kašljenja su idealni. Naočale, ogrlice, kašičice. Za zaboravljene datume preporučujemo nokte, olovke, slamčice. Za prekršene dijete tu su gumena loptica, frizbi, kost. Ali evo šta da grizete kada želite da vaša savjest bude mirna. Wellness. Hranju, ukusan, taman sladak, bogat vlaknima i još budi dobar osjećaj. Ne grizi savjest, zagrizi wellness. Helena, Helena, u emisiji smo. Je li pauza? Izvinjavam se. Ah, nema veze. Izbrisat ću što? Neću. Evo ja sam da kažem, vidi, vođa, lider u biznisu, ja, mora da bude predodređen, rođen, da ima talenat. Govorim, to znam i svoje percepcije. Biznisu, o etici u biznisu. Dobro, ali ti sad pričaš sa dva lidera. Ja sam lider u mom biznisu. To znam. A za to moraš imati petlju, moraš imati hrabrost. Veliku dozu hrabrosti da smelo uđeš. Koliko treba vjerovati ljudima? Ne, moraš vjerovati sebi. Prvo broj, 100% vjeruješ sebi, a 10% daješ ovom drugome. I kad si 100 na 10, onda posao uspe. Aha, znači, moj stav je takav. Jeste. Ja tako radim. Ja sam kao... Znači, rizik je takav da smijete ostaviti samo 10%. Jel? I sa 10%, ako tog partnera uhvatiš, ti ćeš završiti posao. Aha. A ako znači, osiguraš se koliko ako imaš 80%, to je bajka, to završaš u sekundi posla. A jako je teško, 10% je dovoljno da ti kao vizionar, kao lider, kao vođa, da odradiš posao. Sa svojom snagom i svojom samouvjerenošću. Dovoljno je on 10 da da. A ako da 80, ti si super. Ali ako ne da ni jedan, onda ga odmah šutneš. Kraj. Eto, to možemo sada naći. Znači, ne može se praviti... Poetski rečeno, šutnuti odmah. Da, ne može ja i to radim. Ja sam ovom direktoru udarila šamar u kancelariji pred 10 ljudi. Pa to nije etičko. Rekao, marš napolje, ja sam Srpkinja, ovo je moja kancelarija. Dala mu otkaz sa šamarom. Ne može se praviti ako nema poverenja biznis. Ne može se praviti. Ne može se nešto stvarati. Na početku ste rekli, i to je sjajno, nova ekonomija koju ja zagovaram se zasniva na timovima. I svaki tim u različitim oblastima ima svog lidera. Znači,
I tako da, znači, ne, možemo mi da osmislimo šta hoćemo ako ovi ljudi ne odrade svoj deo posla. I zato ja kažem, između kapitala i rada nema sukoba. Mi smo u timu koji treba da pobedi. Problem je raspodele. Pa čekaj, pa ne možeš da spavaš u 88 soba, čoveče Bože. Kao što mi je jedan ruski oligarh rekao, dođi kod mene u London, kupio sam zamak s 88 soba, 91. mi je rekao. Ja kažem, alo, debilo, jesi ti normalan? Pa ne možeš spavaš u 88 soba. E to je taj problem pohlepe te civilizacije. Ne spava dobro ni u jednom, sada, vjerovatno. Za one koji su, ja ću u moj slučaj, što mene dovelo, ja sam bio top menadžer, banku uvodio se. To je sada, kada nas varaju, oni sebe varaju. Stvari. Da. Mi doživimo to što sam i ja isto doživio, krah. Zato što sam, nisam imao sisteme kontrole. Verovao sam ljudima na reč. Recimo, to je moja greška velika bila. U tom delu organizacionom praćenja saradnika. Da li se svaka škola plaća? I ja sam platio tu sa 35 godina, ja sam platio tu grešku strahovito. Znači, mora biti kontrolni sistem postavljen da bi se videlo da li to sve funkcioniše. Ali opet, suština spravljenja nečeg nam mora da postoji. Taj lider, nije on lider da bi on terorisao ljude, nego je on lider ideje. Znači, ne mogu ideje da se rode u masi. Ne, a imaš više grupa lidera. Imaš lidera ideje, imaš lidera pohlepe, imaš lidera materializma i skandala i imaš lidere vizionara. Ja sam lider vizionara. Ja volim, kad imam svoju ideju, ja najviše volim da radim svoje ideje i tada ih dovedem do perfekcije. Ne volim da radim i da pratim tuđe ideje. Znači, ja sam tvorac svojih ideja i svojih projekata. Ja odmah prepoznam, recimo, kad mi dolazi i nude ljudi, prepoznam, da, ja odmah kažem, u sekundi znam, imam 60 sekundi percepciju da znam da li je to za mene ili ne. Znači, ali to su talenti. To ja ne mogu ni da objasnim ljudima. Moj otac je bio magistar ekonomije, pa nije imao tu percepciju koju ja imam. To je prosto talent. Ja sam taj talent izgradio, da li možda i kroz show biznis, manekenstvo i tako dalje. Ja sam tu besprekorna. Znači, ja ljude za 60 sekundi procenim u biznisu. I zato sam bila uspešna u svetu i zato sam i sada uspešna. I ja u Moskvu kad ode, meni multimilioneri veruju, daju mi ljudi po 300.000 funti, uplate mi na račun, vide me samo jednom i kaže, mi samo tebi verujemo, cele grupe Srba, i da se uradi projekat i ja za 20 dana završim projekat. Jedna funta ne fali. Znači, jako je važno poverenje, samouverenost, znači vizija, ideali. Ja imam želju da imam viziju i da ostvarujem svoje snove i ideale. Eto, to je poenta. Srbima je sve teže djelovati, vjerovati. Ovde ne možeš. Ja na ovoj teritoriji, evo, sa Brankom, znači, on mi je podrška da nije njega i njegovih saveta potonula bi. Znači, ovo je utopija. Jako je teško, jako je teško. Srbi su učili od najgorih. Ne znam šta se desilo tu, ali zaista jako teško. Evo, to na svetu. Ova žena ovdje što je sa mnom za ovim stolom. Recimo, njeni pljačkaju svijet stotinama godina. Jeste. I stotinama godina ubijaju ljude, prave genocide širom planete. I tek im se sada vraća sve to zajedno. Imaju tih i građanski rat između onih koji hoće u Europsku uniju, onih koji neće, između bogatih i siromašnih. Glavni grad im ne liči na njihov glavni grad. I sad, recimo, ima ona izreka, ako vidite dvije ribe na dnu mora da se svađaju, mora da je neki Englez blizu. I uspjeli su zavati čita svijet i čini mi se da su zapravo ti zapadnjaci nama nametli tu psihologiju prevare, lake zarade, budi milioner. Ima jedna stravičan dječji program koji je sinhronizovan na srpski i ostale ove naše jezike, gdje su najčešće riječi kako se Nikoleodon ili Kotiledon. Zaboravio sam. To klinci gledaju. I tu čujemo na izvike $1,000,000. Onda prikazuju djecu koja ne poštuju svoje roditelje. Vežu ih. Šutaju ih, što bi rekli. Ja mislim da ovo nepovjerenje nas jedni u druge, da ovo zapravo nije posljedica, nego nečiji cilj. Da, naravno. Pa to je, cilj je da se zajednica stavi pod kontrolu takozvane familije, danas velikog brata i robotizacija čitava da se napravi. To je taj pogrešan smer civilizacije i mi živimo u dobu gdje je to sada propalo. Znači, od 1918. kad se Špenglerova knjiga pojavila Propast zapada, mi sad živimo u toj propasti.
I sad to je jedna velika prilika za one koji shvataju šta se dešava. To je velika prilika što je dešava. A sve dolazi, što narod naš rekao, sve dolazi na svoje. Ali sad oni plaćaju tu cenu materijalizma, pohlepe, samo njima. Recimo, oni koji su ubili carsku rusku porodicu, onaj Igorović, kako se zvao, onaj čekista. To je nevjerojatno, znači, celu porodicu što su ubili, one, zatrlo mu se potpuno porodice. Znači, postoji ta moralna... Molim? Nestali su. Nestali. Znači, postoji moralna vertikala. Kosmička pravda. Jer ta potrošačka civilizacija ide na to da gutaš. Jer je tvoja praznina sve veća i ti što više gutaš, ti si sve prazniji, ti je nezadovoljniji. I gde je sada kraj svega toga? I sad kraj svega toga, znači, ponovo vraćanje izvornim poštenju, dobroti, skromnosti. Humanizmu. Da znaš da uživaš u lepoti sunčanog dana. Da znaš da uživaš, evo, u ovome da pričamo o nečemu što ima smisla, a ne da blebetamo, da besedimo, ajde tako kažem. E to je suština razumevanja civilizacije u kojoj mi živimo. Mogu jedan primjer, znači u Kazahstan sam doveo najbogatije Italijane, stvarno milijardere. I sada, kako za ove mlade, kao trening je to jedan, da, kako se u stvari dobija posao, kome će dati posao. Italijani su sve plaćali i tu je bilo nas sedmoro. 5 dana smo ostali, oni su sve to platili. I sad imate u svakoj sobi onaj, kako se kaže, frižider, ja? Ja, mini sad, bar. Mini bar, da. I sad je došao kraj da se to, sedmog dana oni to plaćaju i meni sad taj partner iz Firence priđe i kaže, znaš, ti si raspametio ovoga vlasnika i oni hoće da rade s tobom. Zašto? Zato što su svi imali za 5 dana u potrošnju mini bara neko 80 evra, neko 100, ja sam imao 0. Šta je to? Pa čekaj, zašto bi ja sad trošio pare nekoga tamo kad su to potpuno besmisleno da trošim te pare? Znači, sve ima svoj smisao ako si ti utemeljen, u vertikali. Imaš svoju svest, izgrađenu, zadovoljan si. To je poenta. Ja sam samouverena, izgradila sam svoju svest i mene ne može više da osvoji. Ne može me osvoji neko sa nekim džipom, sa nekim hotelima. Šta može? Ja sam imala 2 zlate avioliniju, kuću na Kipru. Što mene može više neko da da? Razumeš? I ja sad dajem. A ja uvek, Branko... To je suština. U davanju. To sam htjela reći. Ja, svaki put kad napravim dobar biznis, ja doniram. Uradila sam rekonstrukciju manastira Velika Remeta, zvonik od 25 metara visine. Ja sam od srca iskreno dala. Znači, doniram uvek crkvi. Na Kipru, kad sam živjela, svi su me znali, ova deca naša izbjeglica, vidim u restoranu na ulici, dođu ovi Englezi i Grci, nisu mogli da veruju. Ja vadim novčanik i dajem po 20 funti da kupi hranu. I kaže, zašto to radiš? Ja kažem, zato što je to moj isplaćen narod, hoću da pomognem. Ne mogu da ti vodim kuću. To će ti biti jedino što ćeš moći ponijeti sa sobom. Pa da, dobra dela. Ja to stvarno radim. I ta odjeća u kojoj će nas zakopati. Ali, šta je to? On uđe u ajde, Mercedes, u Audi 10. Ali, prijatelju, nisi ti Audi 10 koji košta, ne znam, 200.000. Nema već. U tvom poslu, u određenom delu posla, kako se deša, ti moraš da imaš neke te materijalne da bi mogao da funkcionišeš sa ljudima, da bi odradio taj posao. Ali nisi ti ta kola. Nisi ti taj račun koji tamo postoji. E, sećam se tamo, ja sam od 84. u biznisu i onda okrećeš na financijskom tržištu veliku količinu novca. Oni kažu, jao, koje pare? Alo, pa ono su sredstvo za nešto. I sad poruka gledalištu. Novac je sredstvo za nešto. A ne cilj. Da. A nije cilj. Ne može se bez novca. Ovo nije sad, ne može se bez novca. Mi smo danas došli u poziciju da ne može 80% stanovništva, ne samo Balkana, planete da preživi jednostavno od pohlepe tih takvih gramzivaca, guštera i kako ih već zovu tamo. Znači da, jer oni sve progutaše. Oni se, zato što je njihova praznina ogromna. Da li, ne, novac je kosmički ekvivalent. Zaista, vrednovanja stvari. Ali, sada dolazi ovo coin, virtualni novac koji će zaista za 10 godina produktivno da se ovaj papirni novac ukloni i da ja već imam cointe i znaš, da. I mi imamo odeljenje koji rade virtualni bankarstvo. Jel, to je nekad bilo 6 dolara, ta jedan. E, ali ne, ti sad izbegavaš porez i kupiš auto, nemaš porez, nemaš takse, nemaš ništa. Ove banke će u stvari jako osiromašiti i ovaj... To će biti veliki problemi što se tiče tog sistema bankarstva i poslovanja sa virtualnim novcima. Ti izbegavaš mnoge stvari. Evo ja sad kupujem kola.
sa virtualnim parama, nemam nikakve poreze, nemam ništa. Samo prebacim sa mobilnog pare, kupim auto, auto mi stigli, jedino platim policiji i registraciju. To su tehnička dostignuća u okviru nečega što treba novo da se rodi. Znači, ovakve banke kakve jesu više ne mogu da funkcionišu, jer papirni novac nema nikakvo pokriće, coint nema nikakvo. Opet je stvar poverenja. Znači, opet vraćamo se zajednici. Znači, gde... ipak moramo vjerovati bez obzira. Ne može da se ništa uradi ako nema poverenja. Priča o tome kako su naši narodi naivni narodi, to je, mislim, naivnost je jedna dobra osobina u kojoj naivni su dobri ljudi, jer on ulazi u neki razmišljanje, posao i odnos sa ljudima iskreno i otvoreno. A onaj koji, on trenutno može to da dobije. To su kao neke špekulacije da gledamo. Na dugoročno to se vrati. Prema tome... Nije naš narod naivan. Naš narod je itekako pametan. Optužuju ga da je naivan. Naš narod je pokvaren u jedna desetina, a 90% je tu i tamo između dobra i zla, a nisu ni malo naivni. I to loše što rade, svesno rade, i to dobro što rade, rade dobro. Jer ja sam sretala u inostranstvu po dijasporu, znači, zaista mnogo kvalitetne naše ljude, izuzetno uspešne, moćne, znači, pravi ljudi, sa dve reči što ti kažeš, dogovoriš posao, projekte, znači, zaista, naši ljudi, znači, sa teritorijom Jugoslavije. Kod pravih ljudi nema ugovora. Ali nema naivnosti. To kad kaže neko, ja sam bio naivan pa me prevario. Mene ne može niko da prevari. To samo ja mogu da dozvolim da me prevari. Jer u startu taj, ako ga nisi dobro za tih 60 sekundi procenuo, ti ćeš vidjeti da li je on jači od tebe mentalno i da li je karakteran ili je slabiji. Tu je igra. Da, ko će pre da... Večita. Da, večita igra. Vas dvoje ste tako dobri gosti da ja mogu izaći popiti kafu. Da vi nastavite emisiju bez mene. Dobro, mi smo stalno u biznisu, stalno. Dugo se znamo. I... Pa se nadopunjujete. I ne treba vam voditelj. Izvini. Ja recimo procijenim ljude, pošto ovo nije svijet koji ima gomilu para. Neki moji poznanici imaju puno para, ali moji prijatelji uglavnom nemaju puno para. Nemam nija. A neprijatelji? Neprijatelji imaju fondove. Ha. Ja volim američke... kad mi neprijatelj ima para. On mi daje satisfakciju da se borim. Neprijatelj da uvijek. Jača. Ali opet, kad se čovjek bori s jačim od sebe i kad izgubi, nije tako strašno. Pa to je dobra škola, dobra lekcija. Naravno. I uvijek čovjek ustane jači iz tih. A da. Bitaka sa imperijama. Ako ga ne ubiju. Pa čak i ako ga ubiju, onda živi vječno. Tako da sam uvijek na dobitku. Ali ja recimo, možda sam malo zločest, otkačim ljude ako vidim da ne poštuje moj novac. Da. Recimo, zovne ga na ručak. I on naruči nekog jastoga. Da. I nešto što ne možeš izgovoriti. Bocu od 0,75 Jack Danielsa ili tako nešto. I to bude naš zadnji ručak. Znači, ne poštuje moj novac, ne poštuje moje vrijeme. Ima tendenciju da me odere, da napravi budalu od mene. Isto mišljenje imam prema ljudima koji pišu debele knjige. Od kojih 1000 stranica. Ne poštuje tuđi novac, ne poštuje tuđe vrijeme. Tuđi rad. Nijedan mu lik ne može preživiti 1000 stranica. Da. Moram da se ispričam kako mene mama vodi na ručak. To je, bit će smešno. I ti platiš, naravno. Ne. Ona zove, kaže, ja te vodim na ručak. I mi dođemo, sednemo, naručimo sve. I ja sad naručujem piće, kaže, ne piće, to nemaš piće. Vodu pi. Pa kao što će biti veliko. To je prava mama. Piće od Kevo, nemoj više nikada me zoveš na ručak. Znači, ona samo, razumeš, fokusira se. E, to su naše balkanske žene. Imam ja još jednog boljeg. Poslao mi pismo u vojsku kad sam bio 85. godine. Evo, mislio sam ti poslati nešto para, ali sam već zatvorio kovertu. Da, to je ta priča. Ali je činjenica da ovdje ljudi, stari ljudi, su pazili, jako dobro pazili, da nekom ne naprave štetu. Makar sebi napravili 10 puta više štete, makar polomili i konja i kola, samo da ne bi oborili stabljiku na susjednom polju. Gdje je to nestalo? To su Božji ljudi, oni se drže 10 Božjih zapovjedi. Moj djed Tomo je, recimo, bio takav. Kad bi ga neko prevario, kad bi, recimo, naručio neku bijelu tehniku od čovjeka koji je nikad nije isporučio, on bi to zaboravio. Da. O, to je velika stvar.
On je znači duhovno bio jak. Svi su tužili, tužakali. Da. Čovjek je završio na robiji. Ali sam dobar s njihovim potomcima. I mislim da bi sve uradili za mene, baš zbog toga. Pa neko to je nekad dalo. Ravnanje uvek mora da bude. Tako da zavisi od... Oni ljudi koji daju, koji imaju širinu duha, oni nikad ne tuže, ne traže. Jednostavno, to je deo te igre u kojoj se na... Danas imaš novac... Sutra. Meni je ovo četvrti put iz nule dižem sistem. Ali ostala ja, je vi ste fascinantni. Ali ostala je moralna vertikala. 8 godina vi radite na nečemu što se tek sad počinje isplativati. I počinje da kaplje. Da, sada. Da. I hvala svim prijateljima. Ali kako niste odustali poslije 2-3 godine? Nisam. Ja bih zato... odustao. Ja... Pa kaplje? Pa ne. Tek je sad, poslije 8 godina počelo da kaplje, a treba da prave rezultate pokaže u sljedećem. Duboko verujem u to. Znači, ono što je važno... E sad ide tu... Ne, vi ne vjerujete, vi znate, vi imate toliko iskustva. Znači, treba znati, da, tržište treba poznati. Tržište je nemilosrdno. Tržište traži... Intuicija mora da... On istraja, on zna da će da uspe, da treba vreme, da se to, razumeš, regeneriše, stvori, ojača. I on zna šta radi, ima svoj... To je bitno što ja kažem vizija. A apropo ovoj krađe, ja sam imala direktora Makedonca kod mene u kompaniji na Kipru. I on mi je ukrao, nećete verovati, negdje oko 350.000. Lopine. Da. I ja sam sela u privatni avion sama, u Boeing 165 sedišta sa posadom, kad sam otkrila da mi krade, sela sam sama, platila sam 55.000 i odletela u Skoplje, upala u kancelariju veče, ali telefonom sam samo javila da mi dođe sekretarica i osoblje i njega nađem tu. I ceo stav tu. I ja kažem njemu, ja sam Srpkinja, ti to znaš. Kaže, on zna. A ti kradeš pare iz moje kompanije. On ćuti, kaže, nije tačno. Jel kradeš pare, tu sad ovo ostalo osoblje. On ćuti, ja priđem, odvalim mu takav šamar da sam mu sa noktima... Ena, meni je drago što vi niste muško. E, da vam kažem nešto. Samo da kažem, nikad ga nisam tužila, ali taj šamar mi je dao 5 miliona. Znači, ja sam toliko ponosna. Znači, koju sam ja snagu besa izbacila kroz šamar, ovi su bili šokirani. Ja sam ga ponizila, on je dna, on danas nije ništa. A ja sam uvijek i dalje. To su samo pare. Pare dođu i odu, nas neće biti, para ćeš uvijek da zaradiš. Uvijek pametan čovjek, ali uvijek može da zaradi novac. Uvijek. Glup čovjek i pokoran čovjek ne može nikada zaradi i nikomu nije dosta. Jel tako? Može da zaradi, ali će brzo i ostati. Ali ta moja satisfakcija šamara je meni naplatila taj dug i nisam ga nikada. Recimo što se meni desilo u biznesu. Znači svi oni koji su... Da, mislim, ne bi niko ostao živ da bi ne bi kao samaritelj. Taj bi pao iz tog trenutka. Pa da Branko nekoga šamarim. Znači, ne, što ja se meni, ja pričam iz svog iskustva. Znači, svi oni koji su mene u biznisu prevarili, zbog eto, su propali. Da. Ne samo da su propali, nego su propalice postale. Da. Na ulici. Znači, treba gledati poruka svima, znači, moraš imati znanje, moraš imati dobrotu i ne može preko noći odjedan puta to. E ta, ono, menadžment čuveni američki je, to kako brzo steći milion. Legnem tokom noći i sam sebi kažem, sutra ujutru kad ustanem, moram da budem milioner i te budalaštine. To ne postoji. To jednostavno ne ljudi postoji. Kupuju te knjige kako sebi pomoći, kako postati milioner, kako... Veso, ali ljudi neki ne znaju da se snađu s parama i sa slavom. Ti moraš da znaš da se boriš s novcem sa parama. Ja svaki dan živim sa 1 eurom ili sa 1 milion eura isto. Uvek isto. E, to mnogi ne razlikuju. Karate. To ne razlikuju. Ja sam uvek ista. Znači, ja i kad imam 1 milion dolara, i kad imam aviokompaniju, i kad nemam. Ja uvek isto se ponašam. Uvek isto. Moji znači, saradnici, moram, etika je moja uvek. To. Moji saradnici nisu mogli da nose taj teret. E, pa to je. Nisu mogli da nose teret ogromnog kapitala koji se okrtao. Znači, to su bile kola, veliki biznis i sve. On, to uopšte, oni su popucali totalno. Nisu mogli uopšte to da nose. Ne mogu, jednostavno. Pa, ljudi mnogi dobiju na loto i ne A to je isto samo sa vlasti. Vlast i novac. Najviše vlast kvari, a onda novac. Točno. Meni je Borka Vučić pokojna, ona je mene obožavala, mi smo se na Kipru družili i ona je, znači mene, ona sve ostavi i kaže, dolazi moja lepotica, kaže, volim te samo zato što si lepa i što si toliko ozbiljna i karakterna. Da sad ispada se hvalim, ali ja znam šta radim. Znači, nikad se ne menjam, ni sa 5 miliona, ni sa milion. Imali smo mi predavanje, recimo napravimo tamo u hotelu Four Seasons, pričala sam ti, dođu 20 milionera, engleska grupa, asocijacija napravi investicije para po 10-20 miliona. Jedan Grk je došao i kaže, daću 50.000 odmah, znači bez predavanja, da sa Helenom popijem kafu. I ja kažem, nemam problema. U Four Seasons otišli smo,
popili kafu, čovjek je dao 50. Pa to se zove, razumeš? To je ta kosmička energija, ovaj, kreativna, pozitivna. I posle nam je on bio strašan investitor. Znači, ljudi prepoznaju to dobro. Dobro uvek opstane. Najđe taj propalitet, taj šljam, pokradete, povredite i bude ti teško i patiš. Ali to je iskušavanje. Ali ti dalje nastaviš, ideš dalje, a njega nema nije. Naruči ja stoga na tvoj račun. Pa da, je Borka, kad je rekao, što Borku ja isto znam od 85. 6. recimo, kako je ta nepravda učinjena prema toj ženi, to je prosto nesvat, koja je bila u vrhu svetskog, znači jedina osoba sa Balkana, jedna od retkih iz Evrope koja je mogla telefonom da okrene Rockefellera, da okrene saudijskog kralja. Ja sam prisutio u tom kad ga okrene i kaže, slušaj, treba mi, na ti sa njima bilo. I posle 5. oktobra oni kažu, e, ona je lopov. Kažem, kako lopov, ona je državni bankar, ona ne krade, ona radi za svoju državu i ona radi zato što ima to moralno poštenje i znanje i tako dalje. Međutim, znači, oni koji nose u sebi tu pokvarenost i drugi optužuju, tako da oni su sami isplati takvi. Se. Najveći kapital je biti pošta. Dobar. Ali naši ljudi imaju predrasudu prema ljudima koji imaju novac. Pa da, zato što misle da je na loš način došao. Znači, ali zato što to je takva generalizacija da... Ali ne treba tako. Čekajte, pa ali jeste se dešavalo ovde da masa... Ja znam masu... Da, ali se samo ti primjeri vide na televiziji. Pa evo, ne, ja mi za ti koji su stekli veliki novac ustaju na prevaru. Ja sve tajku ne znam u Rusiji i ovde. Znači, ali ako pričamo tamo gde su porodice... Pa već 50 godina, pa 30, pa ima, to su, znači, to je neki, oni nigde nisu, oni izbjegavaju, imaju fabrike, imaju po 200-300 zaposlenih ljudi, da, ali to je radio i njegov otac pre njega kao zanatlija, krenuo pa se radio, ili bio je poslostičar, da, ali njegov deda je pre 40 godina, on danas ima kuću od ne znam koliko, ali to je nagomilano jedno. Mi pričamo o oni, Trange, znači, ja sam svedok toga. Da 89. i zagovornik da se donese zakon o poreklu kapitala. Šta si imao 89. godine? Znači, šta, ja sam tad otišao u privatni biznis. Ništa niste imali. Ništa. I ušli ste u kombinacije pljačka države. To je pljačkanje, znači pljačkanje naroda i ti si preko noći jedan puta postao i onda si se uzdigao. Da, ljudi ne razlikuju one koji su prije rata bili bogati i one koji su obogatili poslije rata. Za vreme rata. I šta je sada najmodernije u Americi? Za milijardere američke. Recimo, to je prosto nevjerojatno. Ovde se ne zna tom. Američki milijarderi, ovi koji su stekli na berzama, na ovim, na onima, su otprilike Warren Buffett, recimo. On, šta kaže ovako? Znači, ulažem u znanje moje dece, da budu normalni, da ne polude od tog kapitala i da ne odu u drugu stranu, i u to osnovno što im se ostavlja da mogu da žive, znači kuća i tako da. Sve ostalo se uplaćuje u humanitarne fondove ili se uništi. Tako jer taj je velika količina novca koji ostaješ deci koji to... Recimo primjer ovih naših novobogataša s ovih terena. To je katastrofa na šta im deca izgledaju. Ili sednica komunističke partije Kine kada ovaj predsjednik Kine kaže ovima, pošto ima nekoliko stotina milijardera, i kaže ovako... Slušajte, ili vi vašu decu smirujte koje lude po svetu i šta rade i u negativnom predstavljaju Kinu, ili ćemo mi vas da smirimo. Znači, taj kapital koji je stečen na transakcijama donosi prokletstvo... To nije zakonito, to zvuči fair, to što im je rekao. Pa, decu upropastiš. Jer, kaže, u psihologiji je poznato za vaspitanje dece najbolja je blaga nemarština. Znači da recimo, nemački bankar je mene, ja sam bio prvi predsjednik privatne banke u istočnoj Evropi, najmlađi predsjednik banke na svetu 90. I u Frankfurtu sam učio jednog nemačkog bankara. On kaže, dve stvari su vrlo važne što na Balkanu vi ne primenjujete, a mi smo naučili iz tog njihovog protestantizma i tako da. A to je prvo nemam i ne mogu da ti dam. I drugo, imam, a ne dam. To je bio omiljeni rječnik mojih roditelja, kad sam bio malo. Nemam, pa i mi smo, ja sam iz radničke karte, sirotinje potekao. Ja sam iz familije gdje je tata bio direktor, ali sam mislio da smo najsiromašniji ljudi u Mostaru. Znači, velika stvar da kaže, ne, imam, ali ti ne dam. Zašto? Da te ne bi pokvario. Sam malter sa 13 godina.
Ali dobro, to je da sasvim druga priča. Ja volim da imam, ali i da dam. Znači, i uvek se ponašam kao da nemam. Znači, to je poenta. I tako se deca kvare. Deca se kvare na način što roditelji kupuju njihovu ljubav i daje nemajući poenta. Zato sam ja predložio da se u vrtićima uvede predmet koji bi se zvao novac, odgovornost prema novcu, financije, da se deca od malena uče da se novac zarađuje, stiče štednjom, a ne tako što se poklanja, otima i uzima. Moj prijatelj multimilioner ima, on iz Argentine, ima poznanik, nismo se još prijateljili. I on svojoj djeci, malo i junucima, da korpe da naberu jabuka u toj velikoj plantaži. Koliko jabuka uberu, toliko im džeparca da po malo prodajnoj vrijednosti. Djeca se napate i tek tako dobiju pare. Da. Ali čovjek stvarno leži na parama i on broji jabuka. A može da ih iskvari. Ali neka treba znati reći veso i ne param. Evo primjera recimo, to ti nisam pričala. U Frankfurtu rekao sam milion puta. U Frankfurtu sam završila jedan projekat. Moj prihod je trebao da bude 7 miliona. I Nemica je bila vlasnica banke i živala je s Crnogorcom, pokvaren neki tip, i on mene zovne u drugu kancelaru i kaže, vidi, završili smo projekat, ali nećeš dobiti sad 7 miliona, daću ti 400.000. A tu direktor, sve ja dovela, sve završaja. Ja kažem 400.000, da. Ja ustanem iz tepom, govorim, nećeš dobiti niti ni dinara. I završim projekat. Odim platnih hotela, a dva mjeseca sam živjela u hotelu u Frankfurtu, renta karse. Jednostavno sam rekla ne. Ne, neka treba reći ne. Ne mogu da dozvolim da me niko ucenjuje. Ti me razumeš, razumeš? Znači, to je ono etika, moral. Neću da dozvolim. Ma ne, idem da ribam, idem da perem, idem da spremam. Platit ću račune, neću da uzem niti čak. Vi ste ispričali kako Johnny Štulić, to je odlična priča. Johnny je tata. To je odlična priča sa Johnny Štulić. Šta svira na gitari? Bumbarov let. Jedini čovjek koji zna bumbarov let na gitari od svira, što ga ja znam. Perfajno. Johnny su davali grdne pare da se pojavi samo u Zagrebu. A nema para da plati piće, donese mu žena. Nude u milion, on kaže 2 miliona. Igra, on se igra. Sjajno. Je li svesno svojih kvaliteta, njemu ne treba novac? Naravno, i prešao je već tu fazu materijalnu, ako je ikad imao. Ali ima jedan mostarski pisac koji ima dobru izreku. Ugrabiti priliku. Izgubiti obraz čovjek može u jednom momentu. Bravo. Drugih prilika bude, ali drugih obraza nema. Odlično. Jasno. To je celo. Nije nešto pametan, ali ima tu rečenicu. Ne, dobro je. Odlično. Pa ne, pravilo u biznisu jeste. Svakom nađe jednom u životu zlatna kočija. Da li ćeš znati da uđeš u nju ili ne, to je poenta. Ako je prepoznaš, razumeš, možeš da ideš pravilno. Sve zavisi, sve se u životu plaća, to sam shvatio. Ako se bogatstvo splati dušom, nema toga ništa. Jasno. Pa to je Mletački trgovac, to je Šekspir napisao. Da, toliko je knjiga napisanih o tome, yes. Da nije jasno kako ljudi ne kontaju više. Pa ne, to je na prvom, po mom saznanju, iskustvu, životnom i čitanju, na prvom mjestu je vlast. To je neverovatno. Ja kvarionca. To je neverovatno, znači ona noć, 5. oktobar, pričam recimo o toj promjeni, i ona sljedeća kad se znalo, to je potpuno, ljudi danas su proglašeni za ministre, sutra su poludeli. To je za mene neshvatljivo. Da. Kod novca je malo duže, ne može tu noć, malo duže. Da, ne može odmah potrošiti. Da. Da, ne može odmah potrošiti i novac kvari, ali vlast ona nenormalno kvari. Da, ali isto i pristup biznisu, ti znaš u raznim tim projektima koje dobijamo. Ja recimo kad uzmem projekat da radim, ja nikada ne radim projekat zbog para. Ja radim projekat zato što mi daje satisfakciju, što sam vizionar i što znam da i kao dobro odrađujem projekat, rezultat dolazi kao novac. Da. Znači nikad ne idem, to su tamo pare. Po svaku cenu. Da, već da uradim dobro posao, a kad se završi posao, rezultat kvaliteta jeste novac. Znači ako ti nisi zaradio u tom projektu, znači nisi dobro odradio posao. I to je suština. Stvari su vrlo jasne, samo ljudi nemaju u glavama ta pravila jasna, nemaju sliku šta je život. Pogrešno sliku imaju, novca se boje, novca se plaše, za novca ubijaju, a novac je samo jedan papir. Jedan običan papir koji treba da znaš, hop, da uzmeš. Ja, znači, skontali smo, ne možemo 2 puta jesti i spavati 80 i nešto soba. Ali ćeš me voditi na jastog. Može ako će neko treći platiti.
Evo, tu nešto je naš bankar. To je takav bio šok. To je nepristojno. To je naš bankar. Takav šok za moje financije da sam se oporavljao danima. To je nepristojno. Znači, ja znam dosta milijardera po svetu. Znači, ovaj jedan iz Švajcarske, on ima tašnu, ja mislim da tašna ima jedno 50 godina. Oni su jako skromni. Oni su jako štedljivi. Oni su jako, znači, potpuno druge vrednosti za njega postoje. Tako da... Znači, tako da, mi smo, nažalost, u ovoj tranzicija. Šta je ta tranzicija? To je prelazak iz ničega u ništa. Ovo što su nama uradili. Sve vrednosti su uništene. Sve vrednosti su uništene. Sve duhovne vrednosti su uništene. Sve moralne vrednosti su uništene. I mi danas živimo u jednom potpunoj ludilu gde sve veći broj samoubistava, gde sve veći broj nesreća, zato što ljudi nemaju tu suštinu u sebi da kažu u redu, sad ja moram da... Broj jedan je to, ta moralna vertikala, poštenje, pravda. I onda razvijaš se prema, aj sad u ekonomskim terminima, prema svojim mogućnostima. Pa to je, recimo, moji roditelji su strašno siromašni bili. Iz radničke porodice u Zemunu doselili se iz Krajine. I sad postoje tamo mesto gde je stajala plata radnička ta. Znači ja sam recimo bio stipendista, imao sam, dobar sam student bio, zato što siromašni su moji. I oni su rekli, evo, tu stoje naša plata, kad god ti nešto treba uzmi to. Ja nikad u životu nisam pomislio. Jel te bilo sramoto? Ideš, radiš preko omladinske, preko studentske. To je suština vaspitanja na porodice i to moramo preneti na decu. Ali to su duhovni ljudi, Božji ljudi. Moraš da se... Dobro, moj stari nije bio vjernik, ali je bio pošten uvijek. Ne, nema to veze. Ne moraš biti vernik, jednostavno ti Bog da... Sad ima penziju od 350 maraka i opet nekako... Nekoga na svijet. Helena, Branko, drago mi ste večeras bili s nama. Hvala. Hvala ti. Ja sam puno naučio, nadam se da su i gledalci koji su ostali budni do ovih doba. Ja te sad vodim na burek. Ja vas oboje vodim da gledamo kolače. Može. A vi čuvajte sebe jedni druge i vidimo se sljedeći put. Hvala. Žali, plači, da žalimo, grće slunce da ogreje. Grće slunce da ogreje, ti pomisli od Boga je, ti da znaješ što je.